Veliki pozdrav za portal pink.rs i za našeg Dareta Bratinu. Večeras smo u Offenbachu, klub Sena, sa mnom su Bora Zantana i Aca. Oni su zaduženi za muzički deo. Ja ću da se priključim sa jednom pesmom, da ispoštujem ovaj publiku koja je došla i ja dočekam da upoznam i da slikam sa svima koji će biti večeras u klubu. Da, ne moram da ti priznam, ima tremu. Imam malo tremu, ali to je sasvim normalno i to je neka pozitivna trema. Danas se desila tu prelepa stvar na aerodromu. Me sačekala jedna devojčica ovde u Frankfurtu. Devojčica i dečak, od treme su i plakali i slikali se, stvarno bilo je prelepo, puno mi je srce. To je to, ništa, mi vas pozdravljamo. Kažete čao. Pozdrav Pink RS. Ljubimo vas, pozdrav za Pink RS portal i za našu televiziju Pink. Ćao.